Ja mislim da ljudi ne treba da budu zabrinuti, jer svi koji imaju zdravstvenih problema dobijaju zdravstvenu negu, pregled i zaštitu, a organizacione stvari ćemo prepustiti rukovodstvima doma zdravlja i bolnice. Ako ima nekih problema, mislim da nije posao komandanta kriznog štaba da se meša u organizacione probleme, imaju oni i stručne savete i savete medicinske struke, ali ono što je najbitnije za nas kao građane je da svako ko ode na pregled bude adekvatno zbrinut. U tom kontekstu mi smo danas doneli jednu odluku na gradskom veću da iz stalne rezerve angažujemo preko 500.000 dinara za nabavku aparata za bolnicu koji su vezani za potporu kiseonika ljudima koji je to potrebno. To je ovako informacija dodatna i ad hoc. Do sada smo, kao što i sami znate, pomagali i domu zdravlja i bolnicu kad god je to bilo potrebno, i sada smo evo uskočili za nabavku 15 takvih aparata. Dakle, nama je želja da ljudi budu adekvatno zbrinjavani, da imaju adekvatnu zdravstvenu negu, a da se problemi koji verovatno svi u pojedinim organizacijama imaju u ovom trenutku stave po strani, da ne bi išli na uštrb kvaliteta usluga koje treba da pružimo. U ovoj situaciji je povećana odgovornost svih nas, i običnog lekara opšte prakse i lekare specijaliste i onog ko vodi zdravstvene ustanove, da pružimo dobru zaštitu i dobru negu svim pacijentima kojima je to potrebno.